Slađo, srećna nova godina, šta si sebi poželjela i kakva je atmosfera večeras? Hvala i vama takođe. Isto što i svima drugima, da smo zdravi, da se što više smejemo, da se družimo sa pozitivnim ljudima, ne kretenima. Šalice. Mislim, sve što sebi, to i drugima, zaista, da bude svaka sledeća bolja i uspešnija od one prethodne. Ova i nije bila neka, sve ukupno kad se sabere i oduzme, ali dobro, ja nisam neko ko se žali, pa eto, trudit ću se da ono što je do mene popravim. Večera sjajno, ne može drugačije biti kada je tu Đani, kada je tu naš Boban, tako da meni sjajno večera, zaista, nadam se da ste se vi lepo proveli koliko je to bilo moguće. Da li je u novogodišnjoj noći neka posebna atmosfera u odnosu na drugi dan kada je nastup? Joj, mislim da nama nije. Mislim da će se složiti sa mnom kolege da je nama to sve svakako isto. Noć kao i svaka druga, trudimo se da publici, gostima pružimo maksimum, što se kaže, da im pružimo ono što oni vole da čuju, da se vesele, da se dobro provedu. I tako da nama kao i svaka druga noć. Gosti galantniji kada je nova godina u pitanju nego inače? Ne, gosti su gosti, uvek su isti. Bitno je samo da noć prođe bez problema, bez neke frke, panike. To je ono što je najvažnije, što se mene tiče. Sada si pomenula frku i paniku, bio je nedavno, u Doboju je bio problem. Šta se tačno desilo tu? Mi svaki vikend dobijamo neke dojave. Pa ja mislim da je to sad taj period godine kada konkurencije i neki, da kažem, zli ljudi rade takve stvari koje nisu baš onako pohvalne. Ali ništa, kao i svaka druga, mora procedura da prođe, da dođe policija, da proveri lokal, gosti izađu, napuste objekat, oni dođu, provere šta se dešava i mi se svi vratimo unutra, tako da niko nam ništa ne može, ako su ljudi voljni da se vrate u objekat, ali dešava se to zaista. Nije se odavno dešavalo, u Srbiji bar toga nema, ali i u Bosni, to je s federaciji, posljednjih dana nešto je to učestalo, ne znam razlog, ali nadam se da će to da se spreči nekako. Rekla si da to radi konkurencija. Da li misliš na vlasnike klubova ili misliš na kolege? Ne, na kolege, tamo posla. Kad kažem konkurencija, mislim, pretpostavljam zapravo da to rade ljudi iz nekog okruženja koji su ili ljubomorni zašto taj klub dobro radi ili slično. Ne mislim nikako na kolege, ne. Hvala ti što me to pitala, da neko pogrešno protumači. Evo sada si, kada sad uzmemo sve u obzir, oni prijavljuju tvoje nastupe. Da li se možda osjećaš posebno? Ne. Tako se to samo zalomilo, ja mislim, da. Koje su tvoje želje za 2022. godinu? Pa, meni kao meni lično, ova je zaista bila okej. Ako zanemarimo to sve ružno što nas je sve snašlo, ali u principu da i dalje ono što se kaže raduckamo, da putujemo koliko je to moguće, da moje dete raste, napreduje, bude nasmejano, da mi porodica bude dobro, prijatelji oko mene, mislim da je to dovoljno svakom običnom čovjeku. Đani večeras pravio neku feštu, uvek sa njegovih nastupa neki... Đani uvek pravi feštu, na svakom njegovom nastupu je zaista jako lepo. Mi volimo i privatno da ga slušamo i družimo se i sve, tako da nam je večeras onako... Meni je bar puno srce što smo svi nekako skupa i što nam je ovako lepo i dobro.